Od troje dece uzrasta od 7 do 17 godina jedno je doživjelo neku vrstu sajber uznemiravanja, pokazuju istraživanja. O opasnostima koje vrebaju na internetu i društvenim mrežama, kao i bezbednosti dece, bilo je reči na predavanju u organizaciji Centra za stručno usavršavanje, koje je okupilo učenike osnovnih škola. Opasnosti je jako puno od toga da deca nepravilno koriste internet i društvene mreže. Pod uticajem su velikog broja pogrešnih digitalnih uzora, priznaćete da su oni jako dominantni, nažalost, u ovom virtualnom prostoru, krađa informacija, prosto neslućivanje koliko je bitno zadržati privatnost, isto kao i bezbednost kada su u pitanju internet i društvene mreže, fotografije koje prosto kruže, deca nisu sasvim kada nekada pošalju fotografiju ili kada nešto objave na internetu i društvenim mrežama, da se gubi kontrola nad napisanim i nad samom fotografijom, a da ne pričamo o TikTok izazovima koji su uzeli maha, pogotovo od kada je krenula korona, i to je nešto što je zaista problem na koji se mora skrenuti pažnja. Internet i vršnjačko nasilje, takođe sva istraživanja su pokazala da jesu u porastu i deca jako često zapravo ne prijavljuju ove vidove nasilja, nego se stide, plaše se reakcije okoline, svojih roditelja, tako da je moj apel takođe ovim putem da se obratim zvaničnim roditeljima, da samo mačice više vremena provedu u razgovoru sa svojom decom i naravno za decu da ih uvek ohrabrim da kažu kada su žrtve bilo kog nasilja, uključujući nasilje na internetu. Internet je važan za učenje i zabavu, ali je činjenica da su brojne zloupotrebe zbog kojih korisnici mogu biti ozbiljno ugroženi. Ministarstvo ima celokupno dobru strategiju kada je ovo u pitanju i da je ovo jedan od koraka. Znači, jedan od koraka je i uvođenje i novog predmeta digitalni svet. To su različite obuke koje imaju. Znači, jedan od koraka koji će sigurno imati velikog uticaja da se bezbednost na internetu poveća, a da učenici stvarno na pravilan način koriste internet. Posebno je važno deci pružiti informacije o pozitivnim i negativnim aspektima korišćenja interneta, potencijalnim rizicima i načinima bezbednog korišćenja digitalnih medija. Brojnim primjerima iz prakse ukazano je u kojim sve situacijama treba biti posebno obazriv u virtualnom prostoru. Prisustvovala sam ovom predavanju i toliko je bilo interaktivno da stvarno smatram da je bilo korisno za decu i da su dosta toga naučili na veoma jedan praktičan način. Ponudili smo svim školama Kikinske opštine da nam da budu učesnici ove manifestacije. Sama činjenica da je sve škole uzele učešće u ovome nam doprinose tome da smo na dobrom putu, znači da smo izabrali temu koja je vrlo aktuelna i sigurni smo da će ostaviti traga na svu našu decu. Opasnosti koje vrebaju na internetu i načina zaštite od zloupotreba često nisu svesna deca, ali ni odrasli. Zato je potrebna kontinuirana i kvalitetna edukacija.